Mogu li otvoriti? Ju, je li to kaktus? Šta moram da radim? Lizati ga? Najgore. A ja ne radim ništa. A ja grizem. Ko počinje? Poli, hajde ti. Šta? Pa dobro, možda ipak nije bodljika. Juj, jeste. Hajde, Poli, saberi se. Možeš ti to? Ne mogu. Wednesday, zašto ja? Zato. Okej, zapamtite moj jezik. Poslednji put ga vidite ovakvim. Juj, kako boli? Jadna Poli. A baka ima ideju. Sad ću ti staviti flaster na jezik. Dođi ovamo. Pa, jel ti sad bolje? Odlično. Sad ja? Dobro, treba nešto da smislim. Tačno. Mogu izvaditi sve iglice pre nego što zagrizem taj kaktus. Oho, to nije baš lako. Onda ću rešiti problem drugačije. Zapalit ću ga. Ne brinite, neće vas udariti struja ako niste kaktus. Pritiskam. O da, a mogu to gledati zauvek. Pogledajte, ovo je ćelavi kaktus. Njega već mogu da zagrizem. Kakav užas! Kaktus nije gori od mamine hrane. Da, može se jesti. Bako, probudi se. A ja ne spavam, ne. Treba skinuti poklopac. Je li to hrana za pse? Vreme za kartice? Poli, nije lepo varati. Wednesday, uzmi. Nemam ništa. A ja? Ližem. A ja? Grizem. Kakav užas. Ne želim jesti tu hranu, ne za pse, a ja sam čovek. Bako, ti si starija, tako da te puštam da budeš prva. Jao, pa dobro. Sad ću brzo uraditi to i zaboraviti. Ju, taj miris je teško zaboraviti. Fuj. To je gore nego mačija hrana. Ej, prestanite da se smete, baki. Hajde da vidimo Poli. Bje. Okej, probat ću je. Jao, ne mogu. Kako smrti? Bako, mogu li da ne jedem to? Ne možeš. Uzmi kašiku. Baš ti hvala. Misliš da će mi sa njom biti lakše? Okej, pokušat ću. Znate šta? Sviđa mi se. Jesam li dobro čula? Sviđa joj se? Da, mnogo. Sad ću namazati hranu na hleb i bit će još ukusnije. Super, zadovoljna sam. Bako, možeš li mi to svaki put da praviš za doručak? Dušo, imam samo mačju hranu. Wednesday, na tebe red da skineš poklopac. Fuj, šta je to? Wednesday, pa to je šarena torta. Tako je lepa. Kod mene? Ništa. Pa dobro. Ja moram zagristi ovu tortu. Odvratno. A ja da liznem? Super, to je bolje nego ništa. Dakle, ja počinjam. Poli, pratim te. Ne brini, samo ću da liznem. Obećavam. Prelepe. Poli, stani. Završavam. Još malo ovde. Gotovo, možeš jesti. Čak ni mačka ne bi jela posle tebe. Mislim da će ova torta lepše izgledati. Na tvom licu. Wednesday, jesi li poludela? Znaš šta? Probaj ti tortu. Kako se usuđuješ? Iznervirala si me. Eto ti. Šta? Eto i tebi? Devojke, prestanite. Ne mogu da gledam to. O, počela mi je serija, tačno. Da vidimo. Poli, hoćeš ti da vidiš? Dobro. Jao, kakva lepota. Gledamo kartice. O, baka grize. A ja ne radim ništa, to je tužno. A ja ližem, to nije loše, zadovoljna sam. Onda ja počinjem. Ne, ja ću. Sve ćeš pojesti i neću imati šta da ližem.
Želim da poližem svaki sloj. Lepinja, sada paradajz. To je to. Završila sam. Hoćeš nastaviti, bako? Jao, šta si uradila? Ne mogu. To izgleda gadno. Hoćete dozvoliti baki da ne jede to? Wednesday, Polly? Znači ne volite baku? Okej, probat ću samo malo. Strašno. Neću više. Šta je? Hoćeš taj hamburger? Izvoli. Rado ću pojesti ovaj hamburger i dalje je ukusan. O da, oduševljena sam. Hvala bako što si mi dozvolila. Šta je ovdje? Mamice, je li to hobotnica? Nadam se da nije živa. Neću ni da je pipam. Kod mene ništa. Šta? Da je zagrizem? A ja moram da ližem? Strašno. Bako, hajde da igramo papir, kamen, makaze. Ko izgubi, počinje. To, pobedila sam. Hajde, liži svoju hobotnicu. Joj, kako odvratna. Tako je ligava. Kako da je ližem? Tu je neka sluz. Gdje? Okej, sad ću uraditi to. Plašim se. O ne, moj jadni jezik. Šta je upravo doživeo? Bako, možeš da jedeš prijetno? Šta već? Ali još nisam spremna. U redu, bitno je delovati brzo. Kakav užas. Ne grize se. Hobotnica kao da je gumena. Napala me. Devojke, skinite to morsko čudovište sa mene. Sad ću ti pomoći. Bako, kako si? Je li sve u redu? Šta ti je sa licem? Šta je sa njim? O ne, Wednesday je kriva za sve. Jeste li spremni? Vaša prva nagrada bit će ova čokoladna fontana. Da biste je dobili, morate da je nacrtate. Imate samo... Gdje je moj sat? Evo ga. Imate minut. Krenite. Zašto u paleti nema brown boje? A mi je ima. Pozajmit ću malo od nje. Stani! Nemoj ni misliti o tome. Cicija. Iako, upravo sam dobila bolju ideju. Što bih imitirala čokoladu bojama kad mogu uzeti pravu čokoladu? Da, to je genijalno. Svaka mi čast. Odlično. Vraćam se nazad. Šta je to bilo? Učinilo mi se. Sad će moj crtež biti najbolji. Ali prvo moram probati čokoladu. O da. Jako je ukusna. Eto, nema više čokolade. Možda je bar nešto ostalo. Pa, nadam se da će tog biti dovoljno. Nije loše. Vidi, Suzy, odakle je takva boja? Ne znam, ali znam da će moj crtež i bez takve boje biti najbolji. Nešto nedostaje. Moram još malo da se potrudim. O da, ispalo je nevjerovatno. Svaka mi čast. Sada će čokoladna fontana sigurno biti moja. Izgleda da je Mija otišla daleko u snove. Odlična prilika da joj uzmem njen lep crtež. Onda ću sigurno pobediti. Eto šta je konkurencija. Devojke, nemate više vremena. Podignite svoje crteže. Šta se desilo? Ko je to uradio sa mojim crtežom? Kako vas nije sramota? Da vidimo. Phoebe, dobro si prenela boju, ali nažalost na čokoladnu fontanu to slabo liči. Suzy, tvoj crtež mi se sviđa mnogo više, ali ni to nije ono što želim da vidim. Mija, svaka čast. Pozivam te da probaš čokoladu iz fontane. Jeste čuli? Fontana je moja.
O. Konačno. Hvala. Ajuj. Kako se to moglo dogoditi? Mada, kakva to veze ima? Čokolada je i dalje ukusna. Mi je saci Brown. Wow, kakve neobične boje. Da, super su. Od uvek sam htjela da probam da crtam njima. A ja sam od uvek htjela da uradim tako. Jao, šta si uradila? Sad mi je obraz plav. Devojke, evo mene. Da li ste spremne za novu rundu? Ruke gore! Ma dajte, šalim se. Ovaj vodeni pištolj će biti vaša nagrada. Ali nemate mnogo vremena. Tako da požurite. Idemo! Bitno je raditi sve polako. Prvo moram izabrati boje. Sad mogu započeti proces crtanja. Baš mi dobro ide. Super! Baš sam talentovana. Počet ću sa žutom bojom. Izgleda prelepo. Odlično. A sa njom će se odlično uklopiti plava boja. Jao, pogledajte kakva divna kombinacija. Najvažnija stvar je staviti što više boja. Što više boje, to će crtež biti lepši. Lepota. Vreme da počnem. Nije loše. Još malo ovdje. I ovdje. Mislim da sam u čorsokaku. Moram nešto da smislim. Šta? Izgleda užasno. Wow, a Phoebe ima baš lep crtež. Neću joj dozvoliti da pobedi. Phoebe, vidi šta je tamo? To je leteći hagi-vagi. Taj trik neće proći sa mnom. Vrati mi crtež. Naravno, uzmi svoj crtež. I onako mi više nije potreban. Kako te nije sramota? Stanite, vaše vreme isteklo. Vreme je da pokažete šta ste nacrtali. Phoebe, sviđa mi se tvoj crtež. Mia, ti bi mogla bolje da se potrudiš. Suzy, kakva je ovo noćna mora? Očigledno nisi htjela da osvojiš nagradu. Dakle, sve je jasno. Vodeni pištolj dobije Phoebe. Juhu, sad je moj. Devojke, da sam na vašem mjestu, sakrila bih se negdje daleko. Ne šalim se. Bolje se pazite. Jeste spremni? Šta to radiš? Juj. Ups, mislim da sam preterala. Jeste li spremni da vidite vašu nagradu? To je novi iPhone. Wow! Požurite. Kao i uvek, imate samo 1 minut. Danas nemam sreće sa bojama. Znam, flomasteri mi uopšte neće trebati. Imam bolju ideju. Treba će mi samo običan nož. To je to. Sad moram da zalepim ovaj karton za papir. I najbolji crtež je spreman. Odlično. Svaka mi čast. Prokletstvo, ništa mi ne ide. Ne sviđa mi se. Suzy, kako to radiš? Zašto je kod tebe sve tako lepo? Ne znam, a zašto je kod tebe tako ružno?
Znam da je moj crtež nerealan. Još malo i završila sam. Još samo da obojem jabukicu i to je to. Gotovo. Pobjeda mi je u džepu. Tačan pogodak. Bravo. Stanite. Podignite svoje crteže. Phoebe, to nije loše. Oh. Ali varati je jako loše. Diskvalifikovana si zbog kršenja pravila. Mija, šta je to? Užas, to ne valja. A kako vam se sviđa moj crtež? Wow, Suzy, iznenadila si me. Nacrcala si mnogo lep iPhone. Skoro se ne razlikuje od pravog. Wow, stvarno mi je trebao novi telefon. Mija, samo probaj da ga pipneš. Moje. Čudno, zašto ne radi? I šta je to na mom prstu? Pa to je čokolada. Ovo nije pravi iPhone. Napravljen je od čokolade. Cool. To je još bolje. Mnogo lepo. Super! Hoćeš dati prijateljicima da probaju? Naravno da ne. Poješću ga sama jer je previše ukusan. Znam kako da naučimo pameti ovu ciciju. Obični fen za kosu će nam pomoći. Gotovo. Bio je čokoladni iPhone i nema više čokoladnog iPhona. Baci kocku. Jo, šta se desilo? Zašto se moj telefon pretvorio u baru? Kako vas nije sramota? Baš ste bezobrazne. Napokon ćemo i mi probati ovu čokoladu. Dakle, prvo ću da ofarbam svoju kuću u roze boju. Ali moram se presvući. Da, tako je mnogo bolje. Koju nijansu da izaberem? Neka bude svetlo roze. O da, ova boja savršeno odgovara za krov. O da, divno. Baš sam zadovoljna rezultatom. Ali to još nije sve. Vreme je da dodam još par detalja. Uzet ću šablon usana, malo ruža i šljakica. Kako lepo. Mnogo mi se sviđa. Kako izgledam? Da li mi je frizura u redu? O da, ja sam kao i uvek prava lepotica. Ovi pufnasti oblaci su mi dali ideju kako da ukrasim moj divni krov. Obložit ću ga istim takvim oblacima, samo roze. A još ću dodati roze balone i moju sliku. O, super! Wednesday, kako ti se sviđa moja kuća? Previše roze. Vreme je da i ja dodam malo vatre u dizajn svoje kuće. Tako je. A mamice, kakav užas! Wednesday, jesi li u redu? Da, savršeno, kao i uvek. Sada, kada je kuća ofarbana u crnu boju, vreme je da unesem nekoliko zastrašujućih detalja. Zombi, naređujem ti, ustani iz mrtvih i pomozi mi da ukrasim dvorac. Zdravo, gospodarice, razumeo sam vas. Vašem dvorcu nedostaju lanci i kosti. Obožavam kosti. A od ovog ću da napravim rešetku na prozorima. Zombi je super. A poklopac kovčega ću koristiti kao šablon. Tako je. Gledajte šta sam napravio. To ću staviti na krov. Zombi je odličan majstor. I tu ću staviti par koščica. Kako si, prijatelju? Jesi zaboravio glavu?
Gospođice Wednesday, ja sam završio. Nije loše. Evo obećane plate. Zaslužio si je. Izvoli. Hvala, gospodarice. Laku noć. Dakle, Vrano, zauzmi krov i čuvaj moj dvorac. Da. Pažnja, pažnja, hitne vesti. Imamo nove komšije. Zdravo, ja sam Barbie, drago mi je. Njen novi dvorac osvetljava naš kraj. Nećete verovati, ali najmračniji, najužasnije mesto se nalazi skroz pored. To je dvorac Wednesday. Trenutak. Wednesday, treba nam osmeh za naše gledalce. Sklonite kameru. Snimanje je zabranjeno. Marš odavde. Vreme je da sredim svoje dvorište. Dakle, počinjam. Ovom drvetu neće smetati nova frizura u obliku srca. Da. Kako slatko. Rasti veliko, a ja ću da te zalivam da se pojavi više cvijeće. Odlično. Ispalo je divno, zadovoljna sam. Hoću još da napravim stazu. Šta se tamo dešava? Moja glava. Evo moja staza od kamenja. Gotovo je. Sada mogu da obučem omiljnu haljinu i malo da se odmorim na travnjaku sa koktelom u ruci. Da, savršeno. Šta kažeš, Wednesday? Kako je sve preslatko, povratit ću. U mom dvorištu neće biti nikakvog cveća i slatkih srca. Ne postoje ništa bolje od grobova mojih omiljenih heroja. Jer za mene su oni živi večno. O da. Još par spomenika i to je to. I naravno, treba mi crveni tepih i lobanje za atmosferu. Eto, ovo dvorište je baš u mom stilu. Strašno lepo. Pitam se šta radi Wednesday tamo, ili? Sad ću da vidim. Nije lepo posmatrati nekoga. Moj dvorac je pun duhova. U njemu nema mesta za strance. Šah i mat stvar. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Šta kažeš na novu pločicu za kuću, jeli? Šahovska tabla će baš odgovarati. Kao i ova jeziva slika sa paučinom. I naravno treba mi što više slepih miševa i paukova. O da. Osim toga ću staviti crne police za moju zastrašujuću kolekciju. Evo je. O da, obožavam svaku figuricu. Hvala, prijatelju. Ali tvoja ruža mi nije potrebna. Ti mi se sviđaš mnogo više. Jer od tvojih kostiju mogu napraviti odličan stol. A grudi ću koristiti kao lampu. O da, super. A još ću napraviti ćoše za stvar. On će biti oduševljen kada vidi. Stvar, pogledaj, to je tvoja nova garderoba. Jel ti se sviđa? O, a vidim da si oduševljen. O da, ti si pravi maneken. Lepo ti stoji. Usput, potrebna mi je tvoja pomoć. Ne boj se, to neće boleti. Hoću da stavim tvoje otiske na mojim zidovima. Da, tako je. Ispalo je lepo, hvala. Kakva lepa paučina. Treba je okačiti po svim zidovima. A ja sam oduševljena. Šta se tamo dešava? Kakve čudne komšije imam.
Mislim da je vreme da ukrasim zidove. Samo pogledajte kakva slatka srca. Dodat ću još osvetljenja, a na pod ću staviti ovaj lep roza tepih. O, da, ovdje je baš prijatno. A još ću da napravim sto za moju šminku. Pogledajte koliko kozmetike imam. Ja obožavam da se šminkam. I sve je naravno roze. Sad ću sve lepo poređati na stolu. A još sam okačila ogledalo da se divim svom odrazu. A na ovim divnim policama ću staviti različite ukrase. I naravno da ću staviti moju omiljenu sliku i krunu. O, kako mi dobro stoji. Super! Mnogo mi se sviđa. A vreme je da zapalim selfie u svojoj novoj kući. Jao, šta je to? Fuj, kako odvratno. Pozivnica na žurku od Barbie. Dobro, doći ću. U gosta se uvek dolazi sa poklonima. Ja ću joj doneti moje jelo. Žele oči u sos od jagoda. Nadam se da će se joj dopasti to. Oj, sama bih to rado pojela. Hej, društvo. Fuj, odvratno. Hej, jeste gladni? Kako odvratno? Dobro, probat ću. Hvala, Wednesday. Oho! To je veoma ukusno, a nisam očekivala. Hoćeš čaj? Izvoli, sad ću da ti sipam. Šta je to? Gotovo, možeš da piješ. Da li ona zna da su čaše prazne? Pa dobro, pravit ću se da pijem. Fantastično. Da, veoma ukusno. Hvala, Barbie. A sada Sophie, osmeh. Žurka je baš super. Hvala što ste došli.